pa to je u Europskoj uniji sve normalno. Ja tako u Londonu išla sam po kafu. E, da su te Mihajlovoj takva. Šta je problem? Pa zašto da ne? Stvarno? Šta je problem? Da. Si se, kako si sela sad dole, tako sa golom zadnjicom? Pa nisam sela. A, dobro. Kaži mi, ćeš imati takvih kreacija dosta u zadruzi? Pa imam ja puno kreacija. Ja sam već kupila haljine za već 1000 eura, tako da ja ću imati tamo najbolju garderobu. Ja ulazim kao fashion icon i izlazim kao fashion icon. Skupila neke igračkice u sex shopu za zadnjeg? Pa taj, to ja već imam. Imam ja puno, pun ormar toga, tako hoćemo da imati priliku da te vidimo potpuno nago. Mm-hmm. Da nije, da dozvoliti da uneseš to u zadnjeg? Pa zašto da ne? Ako mi ne uzmeju, ja ću doveti sve. Da li ćemo imati priliku da te vidimo potpuno nagu u reality? Pa zašto da ne? Ja volim goloto, volim da budem gola, volim erotiku, znaš, kao starogrčkoj. Ja sam liberalna evropska žena. Sa kojom grčkom boginjom bi sebe uporedila? Sa Afroditom. Zbog čega? I možda po ljepoti, znaš, pa zašto? I Nike, boginja zmage, pošto ja ću pobediti. Kakve su reakcije od juče? Imaš neke utiske? Juče si stvarno napravila ovde kaos i bila si najzanimljivija od svih. Pa, znate kako je, ne znam još, pošto ja imam ozbiljan biznis. Ja sam juče dobila tuko novih pratilca na OnlyFansu, da mogu ja sad da kupim i stan ovde u Beogradu, tako da nisam imala vreme da sve to pratim. Jel planiraš posle realitija da ostaneš u Srbiji i ovde da osnuješ biznis? Pa zašto da ne? Ja ću da budem posle realitija najveća balkanska zvezda. Ko ti je uzor sa naše scene ovako kad gledamo javne ličnosti? Imaš nekog uzora? Pa ja trebam da priznajem, ja još učim srpski. Ja sam tek naučila srpski za 3 nedelje, a morate da priznate da mi je okej. Okay, odlično. Pošto ja sam žena sa IQ-em od 155, ali trebate da budete malo strpni, znaš. Ja tek učim, ali mi smo svi isti, govorimo svi isti jezik. Kako ti je sa Takijom sada? Ja i Taki smo drugari, prije toga smo bili na ručko, imali smo se fino. Jel si upoznala Maju? Ne još, a ja bih voljela, a mene je ona već blokirala na Instagramu. Zbog čega? Zašto te blokirala? Ne znam, ja stvarno ne znam, ja njoj nisam ništa napravila. Da li si svesna da imaš najjaču publiku danas ovde? Pogledaj gore. Pa ja imam uvijek najjaču publiku. Hvala vam, hvala vam, hvala svim medijima koji će pratiti zadrugu, tako da bilo mi je drago razgovarati hvala sa vami. Puno. Sad hvala. Trebam da A može nam poljubac samo za njih gore? Može poljubac i za vas. Može.